koliko srednjoškolci znaju o Evropskoj uniji. Istraživanja pokazuju malo, ali pokazuju i da ih interesuje ova tema. Na ovim rezultatima zasnovan je projekat koji realizuje Visoka poslovna škola iz Novog Sada u srednjim školama u Srbiji, među njima i Pirotske škole. Deo aktivnosti su i EU infodani. Upravo te neke teme koje su interesantne za učenike, mi im prezentujemo, delimo im naše promotivne materijale, upućujemo ih na našu obrazovnu edukativnu platformu EUTutor gde mogu dobiti sve dodatne informacije. Ono što je najvažnije jeste to da smo mi pripremili i jednu lepu publikaciju, Uvod u Evropsku uniju. To je priručnik o Evropskoj uniji i svim tim temama koji je pripremljen na jedan slikovit, interesantan, zanimljiv način, baš primeren đačkom vokabularu. Najčešće pitaju hoćemo li živeti bolje u Evropskoj uniji. Na to pitanje je, kaže, teško odgovoriti, ali im odgovor približavaju kroz primere država koje su među poslednjima postale članice. Iz Novosadske visoke škole smatraju da je Evropska unija značajna tema za mlade. Držimo predavanja, časove, seminare srednjoškolskim đacima i njihovim profesorima o značaju ulaska u Evropsku uniju. Međutim, na jedan nov način u okviru Jean Monnet projekta, edukacija srednjoškolskih đaka i profesora o Evropskoj uniji. Za profesore je održana prezentacija o ovoj temi. Projekat se realizuje u sklopu Erasmus Plus programa koji nije novina ekonomskoj školi. Osim toga što mi učestvujemo u tim projektima, mi smo partneri i drugim školama i fakultetima koji su dobili neki projekat. Sklopili smo jednu lepu saradnju sa Visokom poslovnom školom iz Novog Sada. Projektom su obuhvaćene i Tehnička i Mlekarska škola u Pirotu. Visoka poslovna škola iz Novog Sada je jedina obrazovna ustanova ovog tipa u Srbiji koja realizuje Jean Monnet projekat, navodi direktorka ove visoke škole. Realizacija projekta traje 2 godine. Za sada su obišli srednje škole u 8 gradova.